predsednica Vlade Ana Brnabić. Hvala vam, poštovani predsedniče. Poštovani narodni poslanici, pre svega želim da vam se izvinim što nisam juče bila ovde kada smo počinjali raspravu o ovom važnom, možda i najvažnijem setu zakona. Imala sam zaista brojne sastanke, važne sastanke i sa međunarodnim finansijskim institucijama da nastavimo neke aktivnosti na kojima radimo, da započnemo neke nove aktivnosti, pre svega u oblasti zaštite životne sredine, što i jesmo postavili programom za rad nove vlade koji ste vi podržali kao jedan od osnovnih prioriteta. Dobra stvar je što smo imali takođe u prethodnih 48 sati dobre sastanke sa nekim postojećim investitorima koje žele da nastave ulaganje, odnosno da prošire svoje investicije u Republici Srbiji, kao i sa nekim potencijalnim novim investitorima, što je zaista velika stvar i ogromno zadovoljstvo kada vidite koje poverenje postoji prema Republici Srbiji, politici Republike Srbije, stabilnosti Republike Srbije i našim uslovima poslovanja u trenutku kada imamo ovako strašnu situaciju u čitavom svetu, da zaista postoje investitori koji ne samo ne zaustavljaju svoje investicije, već planiraju nove investicije u Republici Srbiji. Konačno, danas zajednički sastanak i sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem oko najvažnijih infrastrukturnih projekata, ali takođe oko implementacije, brzine implementacije programa Srbija 2025, jer to je ono od čega će na kraju zavisiti i mnogo bolji kvalitet svakodnevnog života građana Republike Srbije, gde god oni živeli na čitavoj teritoriji Republike Srbije. I konačno, borba za vakcine protiv COVID-19. Mi smo obećali da će Srbija biti među prvim zemljama. Dajemo sve od sebe da imamo što pre vakcine, a takođe i da imamo vakcine i od proizvođača sa istoka i od proizvođača sa zapada. To je neverovatna borba u kojoj vidite da toliko snage imaju ove najjače države na svetu i da će, ja se plašim, postojati toliko dodatno ogroman jaz u bogatstvu između bogatih i siromašnih na ovom svetu, da je zaista neverovatno važno da Srbija nastavlja da se razvija ovim tempom u ovako teškim okolnostima, zato što ako sada uspemo, i primetit ćete, to su neki narodni poslanici govorili, ako sada uspemo da iskoristimo ovo, da nadoknadimo mi taj jaz, onda ćemo i mi takođe od svih onih ostali koji će zaostajati, bit ćemo nešto udaljeniji. A opet, bili smo u neverovatno nezgodnoj situaciji da stvarno nastavimo da zaostajemo i da zbog ove pandemije zaostajemo još više za naprednijim zemljama, što se sva je prilika u ovoj situaciji nama neće desiti. Ali je teška situacija i borimo se svaki dan i zbog toga još jednom izvinjenje što nisam uspela da stignem da budem ovde sa ministrom Malim i da vam obrazložim i budžet i set ostalih pratećih zakona. Kada govorimo o stvarima koje ćemo uraditi, o stvarima koje su nama važne da prebrodimo ovu krizu i da ne ostanemo među onim zemljama koje će još više zaostajati usled ove krize, važno mi je da vam kažem jednu stvar, a to je da sam danas, kao što su mnogi mogli da vide, bila na konferenciji, odnosno učestvovala na online konferenciji Američke privredne komore MCM-a, to su neki od najvažnijih i najvećih kompanija koje posluju u Republici Srbiji, i da je i uprkos krizi izazvanoj koronavirusom čak 2/3 članica kompanija koje su članice Američke privredne komore reklo u njihovom istraživanju da planiraju dalje investicije u Republici Srbiji, i to dovoljno govori o nivou njihovog poverenja. Takođe, da čak 56% uprkos krizi uzrokovanoj koronavirusom očekuje povećanje
obima poslovanja u Republici Srbiji i dalji rast i da čak 30% očekuje ili planira novo zapošljavanje tokom 2021. godine. To zaista, čini mi se, najbolje govori o tome koliko smo mi svi zajedno uspeli da se izborimo sa neverovatno teškom situacijom u kojoj se našao čitav svet i daje optimizam da nastavimo da radimo, da bi Srbija ne samo, da se ne bi samo izborila za mali pad ili najmanji mogući pad u Evropi kao što ćemo imati do kraja ove godine, već da nastavimo onako kao što danas predviđaju skoro sve međunarodne finansijske institucije, a to je da rastemo dinamično u 2021. i 2022. godini i da pored toga što imamo najbolje ekonomske rezultate u 2020. i to ponovimo i 2021. i 2022. godine. Zato je ovaj budžet tako koncipiran. Zato mi i uprkos krizi planiramo nikada veći budžet za kapitalne investicije, zato što želimo da nastavimo našu ekonomsku dinamiku i takođe zato što želimo da tim projektima na najbolji mogući način olakšamo život našim građanima i podignemo kvalitet njihovog života. Izgradnjom puteva, izgradnjom železnica. I ja se nadam, ako mi implementiramo ovo sve onako kao što smo planirali i imamo dobru realizaciju budžeta za 2021. godinu, da ćemo mi već 2022. godine imati autoput do Požege, da ćemo takođe završiti prvu deonicu Moravskog koridora, dakle da ćemo imati autoput do Kruševca, da ćemo završiti put Novi Pazar-Tutin, i da ćemo veliki deo deonice Kuzmin-Sremska Rača već u potpunosti završiti, ako ne i čitavu tu deonicu. I to su velike stvari. S tim da mi u Q1 u prvom kvartalu 2021. godine krećemo sa izgradnjom Fruškogorskog koridora, da krećemo sa izgradnjom druge deonice brze pruge Beograd-Budimpešta, dakle onog dela od Novog Sada do granice sa Suboticom, a da do kraja 2021. godine završavamo brzu prugu Beograd-Novi Sad. To je drugačija zemlja. To je zemlja sa potpuno drugačijim kvalitetom života, sa mnogo drugačijim potencijalima. Ovo danas je već neprepoznatljiva zemlja u odnosu na ono gde smo i bili 2013. ili 2014. godine. Ali to do 2022. godine može da bude neprepoznatljiva zemlja u odnosu na ovo gde smo mi danas. I zato se toliko borimo. Za sve to moramo da nastavimo da radimo naporno i svi zajedno i na kraju krajeva moramo da završimo kompletnu realizaciju ovog budžeta za 2021. godinu, zato što on jeste izuzetno ambiciozan, pre svega u oblasti kapitalnih investicija. Dve stvari koje sam takođe želela da istaknem. Nastavljamo investiciju u zdravstvo. Posebno mi je drago da tu imamo i novo povećanje plata zdravstvenim radnicima, da ćemo se truditi da tu dinamiku održimo i povećamo 2021. godine. To naravno zavisi od naše ekonomije i discipline naše vlade i sve ukupne javne uprave. Ali da ćemo mi najverovatnije, po svim planovima, mi moramo 2021. godine da završimo Klinički centar Srbije. Mi, nadam se, u prvom kvartalu 2021. već krećemo sa rekonstrukcijom i izgradnjom Kliničkog centra Vojvodine i dajemo tender za Klinički centar Kragujevac. Nadam se da po svojoj dinamici završavamo neke velike domove zdravlja koje su važne za naše građane do kraja ove godine, veliki dom zdravlja Valjevo, prvi kvartal 2021. dom zdravlja Novi Sad i još neke opšte bolnice. To su neverovatne stvari za kvalitet života građana Republike Srbije. I nastavljamo sa zdravstvenom infrastrukturom. Do aprila treba da završimo rekonstrukciju infektivne klinike Kliničkog centra Srbije i zamislite da mi ni u jednom trenutku
tokom ove borbe sa koronavirusom nismo prekinuli radove na rekonstrukciji infektivne klinike Kliničkog centra Srbije. Mi tokom 2021. godine treba da otvorimo Dedinje 2, najnoviju, najmoderniju u Evropi kardiovaskularnu bolnicu. I treba da otpočnemo radove na izgradnji najnovije, najmodernije u Evropi dečje bolnice Tiršova 2. Mi smo već krenuli u rušenje onih objekata koji su tamo bili i selili one porodice koje su trebale da se isele, dali im bolje stanove, bolje kvalitete, uslove za život, krenuli u rušenje i u prvom kvartalu krećemo u izgradnju Tiršove 2. O tome govorim kada pričam da je to jedna nova Srbija. Srbija sa mnogo boljim perspektivama, Srbija koja mnogo, mnogo bolje brine o svojim građanima i sve ovo je u stvari prevedeno u budžet za 2021. godinu. Za životnu sredinu, ulaganje u životnu sredinu, nikada nismo imali veći budžet. Pored ovoga što imamo u budžetu, mi imamo ovde mogućnost planiranja iz člana 3, je li tako, povlačenje dodatnih sredstava za projekte u životnu sredinu, ali tu nam treba velika disciplina jedinica lokalne samouprave da pripremimo projektno-tehničku dokumentaciju i da krenemo u implementaciju ovih projekata. Ja sam rekla, mi imamo tri jasna cilja kada govorimo o zaštiti životne sredine u mandatu ove vlade. Prvi su izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. I tu imamo velike gradove, ja se nadam da mi do kraja ove godine završavamo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u prvom našem velikom gradu gde će biti takvo postrojenje, a to je Kruševac. I da ću posetiti Kruševac zajedno sa Irenom Vujović do kraja ove godine, da otvorimo to postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ali onda da krenemo u 2021. dva velika grada dodatna, da ne pričamo o nekim manjim lokalnim samoupravama, a to su Beograd i Niš. Planiramo dalje Čačak i Kragujevac i to su velika, ogromna, ogromna ulaganja. Drugi veliki fokus je na upravljanju čvrstim otpadom. I tu su odvojena dodatna značajna sredstva na stvari kao što su, na primjer, čišćenje nelegalnih deponija, divljih deponija i proširenje onih sanitarnih deponija koje imamo, kao što je, na primjer, deponija Užice, gde je bio gradonačelnik, poštovani narodni poslanik koji mi je dao i povod da se javim. Dakle, proširenje sanitarne deponije Užice, pravljenje novih transfernih stanica i pravljenje novih sanitarnih deponija. Ali ponovo, to je takođe jedna od stvari koje su odgovornost svih nas, ne samo vlade Republike Srbije ili pokrajinske vlade, već i jedinica lokalnih samouprava, mesnih zajednica i samih građana, gde mi moramo da naučimo da čuvamo našu Srbiju i u tom pogledu. I onda kvalitet zaštite vazduha, odnosno kvalitet vazduha i zaštita vazduha i tu smo, meni veliko zadovoljstvo da kažem, mi prošle nedelje pokrenuli novi veliki kapitalni projekat od sumporavanje bloka B termoelektrane Nikola Tesla, neka investicija od otprilike 180 miliona evra, već gradimo filtre za odsumporavanje bloka A u termoelektrani Nikola Tesla. Samo između ta dva projekta vi imate investiciju od nekih 400 miliona evra, ako ne i nešto više. To su ogromne investicije u kvalitet vazduha koji udišemo i zaštitu tog vazduha. Ja sam takođe imala pre dva dana dobar sastanak i sa potpredsednicom vlade, ministarkom za rudarstvo i energetiku, da razgovaramo o dodatnim projektima energetike. Danas smo o tome pričali sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, jer ako postoji jedna stvar oko koje brinemo u smislu daljeg ekonomskog rasta, to je da naša energetika ne prati dovoljno brzinu našeg ekonomskog rasta i da imamo problem sa izvorima energije u odnosu na to koliko nam i gasa treba i koliko nam i struje treba. Zbog toga mi je drago da mi ubrzano radimo na završetku i Turskog toka i da ćemo, nadam se, to završiti do januara već, januara 2021. Da ćemo u prvom kvartalu, nadam se, krenuti u izgradnju novog gasovoda ka Bugarskoj, u diversifikaciju naših izvora
gasa, ali i takođe u neke nove energetske projekte. To će biti deo naše zelene tranzicije. Danas je i predsednik govorio malo o velikom projektu koji treba da znači veliku transformaciju dalje naše ekonomije i potpuno drugačije pozicioniranje Srbije. To je projekat Jadar, dakle lignit koji treba da, ali ne lignit, izvinite, nego litijum koji treba da dođe iz Loznice i veliko postrojenje koje treba da počne da se gradi već početkom 2022. godine. I na tome ćemo mnogo raditi. Tu smo budžetirali određena sredstva za Krupanje i za Loznicu, za infrastrukturu, saobraćajnice i železnicu. Nastavit ćemo da radimo na tome. To je zaista jedno potpuno drugačije pozicioniranje Srbije za budućnost. I još jedna stvar oko koje su nas neki ljudi malo kritikovali, a to je da smo trebali više da uložimo u obrazovanje. Reći ću vam, mislim da se nikada više, kao ni u zdravstvo, infrastrukturu, nije ulagalo ni u obrazovanje. I obrazovanje ostaje prioritet ove vlade kao što je bio prioritet prethodne vlade. I zamolila sam te ljude, danas sam o tome pričala i sa članicama Američke privredne komore, da pogledaju budžet nešto detaljnije i da pogledaju da je to nama takav strateški prioritet. Da je to jedna od onih stvari u koje mi ne možete gledati koliko ulažemo u obrazovanje samo po tome koliko je budžet Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U većini ostalih budžeta, odnosno budžeta ostalih resora, veliki deo sredstava je usmeren upravo na obrazovanje. Ako pogledate budžet Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikaciju, u delu za telekomunikacije, pa to je čitav onaj deo za povezivanje škola. I ja se nadam da će u sledeće nedelje već ovde pred narodnim poslanicima, pred vama, biti ratifikacija sporazuma sa Evropskom investicionom bankom o investiciji 65 miliona evra, odnosno kreditu od 65 miliona evra Evropske investicione banke samo u povezivanje škola, zato što mi do 1. septembra 2022. godine želimo u potpunosti da završimo povezivanje škola, da digitalizujemo sve naše škole. Onda ako pogledate budžet kancelarije za IT i elektronsku upravu, veliki deo tog budžeta, pa možda i najveći deo tog ukupnog budžeta je budžet koji ide za obrazovanje. Dakle, pogledate nešto više od toga i vidite zaista koliki je strateški prioritet obrazovanja, ne samo po onome što mi ulažemo u obrazovanje, nego kako mi kao vlada, kao jedan tim, na različite načine ulažemo u obrazovanje i jačamo naš obrazovni sistem. Na kraju krajeva želim još jednom da vam se zahvalim na razumevanju i da vam uputim još jednom izvinjenje, zaista nije bilo korektno od mene što nisam bila juče ovde. Trudim se da stignem na sve strane, trudim se da se izborimo i za te vakcine, ali svakako, kao što sam obećala na početku mog mandata, trudit ću se da veliki deo svog vremena provedemo ovde u Narodnoj skupštini, da vas saslušam, da vam odgovorim na sva pitanja i da na najbolji mogući način nastavimo dalje zajedno razvoj Republike Srbije, zato što je toliko potencijala pred nama i toliko nam se vrata otvara kako dobijamo rezultate svega onoga što je urađeno 2014. 2015. 2016. godine. Sve je više potencijala i sve je više mogućnosti za našu zemlju i treba to postići, za to treba svi naporno da radimo i ja vam se zahvaljujem još jednom na vašem napornom radu i na tome što ste zaista detaljno proučili ovaj budžet i što nam postavljate i pitanja i što nam ukazujete na neke stvari koje smo možda zaboravili. Hvala.